Kakav dan? 15 dostava u jednom jedinom danu. Svako je sreća kad ogleda Rodu. Izvoli, Rodo, da popijemo po pići za novu bebu. Ajde još pojedo. Ajde do danca. Pozdravlje bebe. Jeste da mi je posao odgovora, ne mogu da ih odbijem. Roditelji su tako srećni, zaista ne mogu da ih odbijem. Pa moram da pođem. Mama gorila je sigurno mi zabrinuta. Ako nešto ne uradi kako treba, najurit će me, izbacit će mi službu. Moram nekako da je nađem neku bebu. I dream of Jeannie, she's a light brown. Čestitam, postali ste majka. Pogledaj, upravo je. Stigla je naša slatka bebica. Kako možeš tako? Ipak to je naša bebica, bez obzira kako izgleda, to je ipak tvoj sin. Kako se loše osjećam. Što se dogodilo? Morala sam dospala neki maskenbal. Slatka moja bebice. Bebi? O ne! Ne badela bebice, ne smeš da bežiš, mamica će da bije. Evo i tatice, poljubi svog sina. Tatica me uplašio. Prestani da plašiš bebicu. Ovo još može da ispade zabavno. Dobro, bit će majmun. Hoću malo vode. Hoću malo vode. Baš lepo. Igraj se konjića sa bebom. Džiha, konjiću, džiha. Zdravo, tatice. Tatica me opet plaši. Još, mamice, još. Ne valja li tatica? Samo tako. Usreći našu bebicu. Da. Baš je lepo. Baš je lepo. Mama! Da. I tako, konačno sam uspjela pronaći vašu pravu bebu. Izvinite što vas nepažnjom stavljam u tako nezgodan položaj. Doviđenja. Mile, pogledaj, Roda nam je donela našu pravu bebu, zar nije slatka? Pravu bebu? Mama. Samo još jedan korak ima da presečem uže. Ja, što imaš velike mišiće. Izgleda sam ga prešao.
O, Mile, pogodi šta je beba rekla. Drago mi je kad ga vidim da se ovako kirebeči. I te kako mi je drago. Čestitam, postali ste majka. Majka? Mama, najdraže moja mamice.